Minut za svetu Božju reč. Sada nastavljamo sa 119. psalmom. Slovo tet je na redu. Čitamo od 69. do 72. stiha. Prva 4 smo čitali, sada idemo posljednja 4 i završavamo ovo slovo, 9. gde kaže: Oholi pletu na mene laž, ali se ja svim srcem držim zapovesti tvojih. Zadriglo je srce njihovo kao salo, a ja se tešim zakonom tvojim. Dobro mi je što stradam da se naučim naredbama tvojim. Miliji mi je zakon usta tvojih nego 1000 zlata i srebra. I ovo isto zaista prelepi tekstovi. Učinio si dobro sluzi svom, ahajah po reči svojoj, ti si dobar i dobro činiš, nauči me naredbama tvojim. Tako smo završili. Onda kaže, oholi pletu na mene laž. I zaista oholi ljudi, oni važno da smišljaju neke laži na one koji su Božji, ali se ja svim srcem držim zapovesti tvojih. Koliko god da oni lažu okolo i da mažu i da muljaju, ja se držim zapovesti tvojih. I onda kaže, zadriglo je srce njihovo kao salo. To ono čovjek onako baš punečak, debeo. Zadiglo je srce njihovo kao salo, a ja se tešim zakonom tvojim. Dobro mi je što stradam. I sad, ko može da kaže dobro mi je što stradam, ali ljudi koji su stradalnici, koji stradaju, oni se mnogo prisnije vezuju za Boga nego li oni koji žive opušteno. Dobro mi je što stradam da se naučim naredbama tvojim, da tvoje naredbe, tvoje zakone mogu da držim. Mili mi je zakon usta tvojih nego 1000 zlata i srebra. Sad, ovo je jedna veoma jaka izjava. Mili mi je zakon usta tvojih nego 1000 zlata i srebra. Ljudima je danas najmilije zlato i srebro i bitcoini, recimo u ovom vremenu, ili dolar ili evro i tako dalje. Međutim, David kaže, meni je najdraže, najmilije zakon usta tvojih, mnogo više nego zlato i srebro. Doduše, David je imao zlata i srebra ko blata, baš doslovno ko blata, znači to su bile tone i tone zlata, tone i tone srebra. Samo 1.000.000 tona srebra je odvojio da se sazida hram i 100.000 tona zlata je odvojio da se sazida hram. To su ogromne količine, to je ogroman novac u milijardama dolara danas, preko 200, 300, 400 milijardi dolara je odvojio da se sazida hram, ali on kaže, mili mi je zakon usta tvojih. Toliko je bio izdignut iznad materijalnog, da obično ljudi kad tako nagomilaju neko ogromno blago, njima oči počnu da siju i on polude u svom umu i to im postaje najdraže. I onda kao Paja Pata kad je našao ono blago pa ga strpao tamo i onda ga zagrlio i kaže moje. Tako se ljudi ponašaju kada veliko blago stiču i onda samo to čuvaju za sebe. Ali David kaže, mili mi je zakon usta tvojih nego 1000 zlata i srebra. I zaista on imao 1000 i 1000 kilograma toga, ali to je za njega bilo samo gvožđe, to je samo metal i ništa više, zato što tu nema nikakvog života i nema ničega u tome, osim što je to ima neku vrednost. Ali zakon usta Božjih ostaje za večnost i odnos sa Bogom ostaje za večnost. I Davidu je mnogo bio bitniji taj odnos sa Bogom za večnost nego li 1000 tona zlata i srebra. Šta će mu to zlato i srebro? Može samo da se slika s njim. Tako da oni koji imaju istinski odnos sa Bogom, njima je taj odnos sa Bogom mnogo bitniji nego bilo koja zemaljska dobra. Amin. Lep pozdrav svima.